pratite razglednice. Neretko se u domaćinstvima mnogi suočavaju sa pacovima ili miševima. Jedni i drugi se veoma brzo razmnožavaju, a prenose razne bolesti. Kako ih suzbiti i na šta sve treba obratiti pažnju, tema je koju minute posvećujemo u razgovoru sa biološkinjom, odnosno sa redovnom profesoricom na Prirodno-matematičkom fakultetu Departmana za biologiju, doktorkom Oliverom Bjelić-Čabrilo. Dobroveče i dobrodošli u razglednice. Dobroveče, bolje vas našla. Evo aktualna tema poslednjih meseci i tekako u Novom Sadu, pa da kažemo zbog čega su pacovi toliko prisutni u gradovima, šta ih zapravo dovodi na određene lokacije? Pa mogu kratko da odgovorim mi, a mogu i da malo šire objasnim. Generalno, glodari imaju jako visok biotički potencijal, što znači kratak vijek života, brzo sazrevaju, kote se više puta u toku godine, kako se okote, mogu ženke odmah da ostanu skotne, sve u svemu njihova priroda je takva da zaista mogu da ostavljaju veliko potomstvo. E sad, ako imaju idealne uslove kakve imaju u gradovima u smislu skloništa, dostupnosti hrane, odsustvo prirodnih neprijatelja ili malo prisustvo prirodnih neprijatelja, odsustvo bolesti, to sve njima ide u prilog, još ako su, mada na urbane populacije malo manje klimatski uslovi imaju uticaja, ali ako su i oni pogoduju, onda dolazimo do toga da dolazi do te gradacije, odnosno do kulminacije njihove brojnosti. A šta je to njima nametio u domaćinstvu? Dostupno im je mnogo toga, osim što su velike štetočine, šire i razne bolesti, zaraze. Pa, u domaćinstvima im je naravno dostupnost hrane, materijala za pravljanje gnezda, zavisi o kojoj se vrsti radi. Da, šire patogene, mogu da šire bolesti koje izazivaju virusi, bakterije, paraziti ili gljivice. Dosta tih bolesti su opasni po ljude i domaće životinje, uključujući i kućne ljubimce. Oni te mogu širiti patogene direktno, znači ugrizom ili kontaktom sa životinjom ili indirektno preko kontaminirane sredine ili vektora. Što se tiče kontaminirane sredine, to znači da mogu ostavljati fecis ili urin na vašoj garderobi, posuđu, hrani samoj i tako dalje. I to što pojedu hrane, još više kontaminiraju dlakom i svojim ekskretima. E, upravo zbog tog problema i novosadska ciklonizacija poslednjih meseci imala veći broj intervencija na teritoriji grada, pa sad upravo to toplo vreme im pogoduje. Imali su, dakle, povećan broj poziva za deratizaciju i u kućama i u stanovima. A kako je trenutno stanje u Novom Sadu, proverava naša koleginica Nada Zelić-Uzunović. Nado, šta kažu u ciklonizaciji, da li redovno rade tretmane protiv glodara? Ana, Novi Sad trenutno nema problem sa pacovima. Kako si rekla, bilo je problema tokom decembra kada su imali uvećan broj poziva građana čak za 30% u odnosu na prethodni period. Više detalja reći će nam Dario Ćimović iz ciklonizacije. Hvala vam što govorite za razglednice. Evo, Beograd ima problem svakako. Kakva je situacija u Novom Sadu? U Novom Sadu situacija je uobičajena. Tako da kažem, broj poziva građana je uobičajen za ovo doba godine. Nemamo nekih žarišta. U prethodnih mesec dana urađeni su fekalna i atmosferska kanalizacija. Radi se sistematska deratizacija svih domaćinstava. Urađena su sva sela i prigradska naselja. U ovom momentu rade se podrumi i tavani u Starom gradu i Podbari. Negde do kraja meseca će biti obuhvaćena cela teritorija grada. I to je u stvari ključ borbe sa štetnim glodarima, sistematske akcije koje se u Novom Sadu već decenijama sprovode dva puta godišnje. To je način na koji u urbanim sredinama može da se održi brojno štetnih glodara ispod kritične. Ali imali smo svakako probleme na određenim mestima. Imali smo žarište kod Spensa na nekadašnjem, gde je nekada bio Dino Park. Koje su trenutno najkritičnije mesta? Gde se oni najviše skupljaju? Pa najkritičnija mesta budu kao ta što ste pomenuli, što su imali kod Spensa, tamo gde im ljudi pripreme hranu u ogromnim količinama, a pritom ima i dovoljno zapuštenog zemljišta da oni sebi naprave tunele, i takav slučaj je bio tamo. Imali smo zapuštenu parcelu, imali smo podzemne kontejnere sa izobiljem hrane. To je sve nešto što njima daje priliku za hiperprodukciju, za veliki broj generacija, za brojne generacije, i to je nešto što mi onda moramo da rešavamo neki duži period.
to potraje nekih mesec dana dok se ne očisti celo to žarište. Jo, vi svakako izlazite na teren i pozivom građana. Kada bi oni trebali da vam se javi i na koji način? Svakako izlazimo. Građani nas uglavnom zovu zbog miševa. Veći broj poziva je zbog miševa. Ređe su to pacovi i više je to možda u nekim prigradskim naseljima. Treba da nas pozovu čim primete problem. Lakše ćemo rešiti problem ukoliko se on ne zapusti, ukoliko to nisu velika legla, ukoliko se oni nisu zavukli kako već umeju da se zavuku. Znači, čim primete problem, čim čuju miša pacova, neka nas pozovu, naše ekipe će doći, ljudi će naći otprilike odakle oni dolaze i to ćemo rešiti jednim tretmanom. Ukoliko se taj problem zapusti, tu kažemo onda treba i dva i tri, nekad i pet tretmana. Hvala vam lepo što ste govorili za Radlice. Hvala vam. Dakle, zaključit ćemo, Novi Sad trenutno nema problem sa pacovima, sprovode se redovni tretmani, ali građani, ukoliko primete bilo kakav problem sa glodarima, slobodno se javite call centru ciklonizacije, oni će izaći na teren i pokušati to da vam reše. Toliko, studio. Hvala Nado na svim informacijama. Bila je to naša Nada Zelić-Uzunović uživo iz Novog Sada. U studiju Razglednica je i dalje profesorka sa Prirodno-matematičkog fakulteta sa Departmana za biologiju. I evo, ovo je bio sasvim dovoljan uvod da nastavimo ovaj naš razgovor. Čuli smo kakva je situacija u Novom Sadu, kakva je bila pre dva meseca. Evo, na svu sreću, ekipe ciklonizacije nemaju toliko posla tim povodom, što je svakako ohrabrenje za sve ljude koji žive i u kućama i u stanovima. Čuli smo da su im pogodna ta područja gde se ostavlja hrana. To ste malo čas i vi pomenuli. Ostavlja hrana i, kako je rekao kolega, i zapuštena zemljišta gde mogu, zakorovljene bašte, recimo, u kojima se ne vodi računa. Isto bi se nadovezala da ovima koji su s polja, mislim, i u gradovima njima odgovara kad nema hladnog vremena zime, ali oni pri jako niskim temperaturama, pogotovo pacovi, obustavljaju reprodukciju. Međutim, prosto nema tih niskih temperatura. A evo, kako je rekao, pomenuo je da se i kanalizacija čisti, toplovodi, treba voditi računa o podrumima, o tavanima. Znači, sve su to mesta gde oni nalaze svoje sklonište i gde su relativno bezbedni. I onda na kraju, u gradu, mislim da ne vredi ni da krenemo, da navodimo koliko oni imaju izvora hrane. Negde sam pročitala da ih, recimo, ima jako puno gde su pijace, koliko tamo se ostavlja, jel tako, povrća, voća, svega iza. A oni imaju široku ekološku valencu i po pitanju staništa i po pitanju ishrane, tako da će se uvek vrlo dobro snaći ukoliko im mi to dopustimo, a očigledno da dopuštamo. Kada su u pitanju zgrade u Novom Sadu, u kojim situacijama oni mogu i do koje mere da se popnu, kako savladavaju te prepreke i pojavljuju se u stanovima na visokim spratom? Pa, pojavljuju se zato što oni mogu dosta dobro da se penju i po drveću, recimo, i zašto se ne bi i stepeništem popeo, ali pojavljaju se u stanovima, možda neki put nekim bagažom, isto možete i da ga unesete u stan, ali češće da se penju, recimo, ja sam baš o tome razmišljala kad sam živjela u domu studentskom, imali smo neku ostavu na terasi i ako ostavimo ma nešto samo hrane, odmah vidimo tragove, sigurno je da se miš pojavio, ali kako to raščistimo, miševa više nema. Znači, on dođe do trećeg sprata, njima to nije nikakav problem, a još manje pacovima. Da, koji su brži. Da, i mora da se vodi računa pre svega o tim sanitarno-higijenskim uslovima, da je čisto, da ne recimo dete prosulo smoki, pa dobro, za 10 dana ću ga skloniti ili niste ni primetili da mu ispao ispod kreveta dok je čito uveče. Tako da su to sve mesta, mislim, ja sad malo i karikiram, ali hoću da naglasim koliko je važno voditi računa o tim higijenskim i ne samo svako ponaosob, to je normalno, nego i recimo ako je u blizini prodavnice, oni jako moraju da vode računa o svom skladištu, gde drže robu, o čistoći tog skladišta. Isto se pitam sad i ovi podzemni kontejneri, koliko sa jedne strane su jako dobri, s druge strane mislim da lakše je bilo pratiti i dezinfikovati one stare, ili to je mesto gde oni mogu da nađu ono što im je potrebno. Koliko nam životinje ili biljke u tim situacijama mogu pomoći? Pa vidite, i o tom ima dosta podataka, da recimo ne vole ulje nane, da li je eukaliptusa, ne vole tabasko, ljuti sos, ne znam, da može da se napravi repelent od selena ili cimeta. Mada, najsigurnije ovo što ste rekla, preventivne mere, uvek mačka, terijeri su jako dobri, ali ako uzmem u obzir moju mačku, prosto ne mogu da verujem da bi mi u tom slučaju nešto pomogla. Prilično su nam razmažene, ali sigurno da bi tu bar bila zainteresovana. Jeste da treba imati, da mogu životinje da pomognu, pogotovo, kaže, neke i rase pasa.
Ali što se tiče, ima ih onih aparatića sa zvukom visoke frekvencije koji mogu, ali sve to onako ako imate jednog, dva miša pa da mogu da ih drže podalje. Ali kako je isto rečeno, ako primetite odmah treba reagovati, ne treba zapustiti, jer onda ih je mnogo, mnogo teže suzbiti. Hvala vam najlepše na svim korisnim informacijama.